kada će se rešiti putni pravac Rasnica, Pasjač, Sinja glava? Često pitanje, mi smo pre dve godine uradili projekat za deo sanacije te saobraćajnice, nekih 4 km je pokriveno projektnom dokumentacijom, veliki je iznos za realizaciju tog projekta i sada je, dakle, taj projekat je ušao u plan kapitalnih investicija, čim je ušao, za očekivati da će u narednom periodu biti realizovan. Dakle, sve zavisi od izvora finansiranja, da li će to biti gradski budžet ili neki drugi izvor, ali ono što je bitno da projekat za deo tog putnog pravca, s obzirom da tamo ima imovinskih problema dosta, mi smo izdvojili jedan putni pravac koji je imovinski čist i njega smo, jedan deo tog putnog pravca i njega smo projektno, kažemo, obuhvatili i sada ostaje da se čeka realizacija tog projekta.